Pozdrav ljudi! Igramo Minecraft, samo malo. Da sliša zvuke. I ako možete vidjeti, ne šteka. To je malo čudno na mom kanalu. Zato što ne šteka, zato što sam kupio novi laptop. Proizveo ga je Dell. I kao što vidite, hero sam rank na Mineplexu. I danas ćemo malo igrati Skywars i tako šta god. Vidite, ništa ne šteka. FPS znači u 15. Vidite, ništa ne šteka. To je zašto sam kupio. Nema veze koji je Linux je Ubuntu. Ima HD, Ultra HD. Ima svašta. Zvjerka, laptop. Nvidia GeForce, Intelov, sve. Ništa ne šteka. Hajde idemo igrati Super Smash Mobs. Epizoda će se zvati Super Smash Mobs. Gle ovo. Kupću Endermana. Evo ga. Samo malo. Ok. I evo, napokon koristim prvi put svoj mikrofon za pričanje. Evo imam i vješticu, imam i ono konja. Igrat ćemo 5 partija. Sad ne znam. Blink. Aha, znam. S ovim uzimamo blokove. Ajde, to. Šta ovo, ubio sam ga. Imam first blood. To je zakon. Ajoj, ovo je teleportacija. Dođi. Vidi, ništa ne šteka. A kak je ja prije na onom, ajoj, štekalo. Ajoj, kad sam igrao Happy Wheels. Štekalo je u 60. Šta u 60? Štekalo je 20 na sat. Baš nisam dobar u PvP-u. A zato sam dobar ovim. Jako dobar. Gdje si? Dođi. Ok, ti. Ako želite da igram sa prijateljom Mineplex, pišite dole komentare. Ne. Ok, bit ću treći ako. Ili možda prvi. Zbilja. Ajde. Aj. Neka. Ok, ajde, brže. Zbilja. O ne. Ništa ti neće pomoći i taj tvoj mreža. Igram sa gamerskim mišem, osvojio sam ga na Junior Gaming Lizi. Jadniček. Halo? Glavu. Hvala. Ne, lag. O ne. Gdje? Ne. Ok. Živi smo, zdravi smo. Ugly potato. Mogu bi ga ubiti.
Kako sam ga pogodio. Ubio sam ga. A ne, on je mene ubio. Fulaš. Čekaj, Ugly Potato je ovaj. Ne, ovaj, a ne ovaj, nek drugi. Okej. Neće. Okej. Ugly Potato. To ubio sam ga. On se sam ovoga zeznje. Ja ga udarim s rukom. GG. Stvarno je dečko dobro igra. Danas ćemo igrati 5 igara, tu su Super Smash Mobs, Skywars, Hunger Games. Ja sam grozan u Hunger Gamesu. Vidite, ništa ne štekamo, baš ništa. Skywars. Sahara može. Pim. Mad Scientist. Ok. Ja sam sad hero, imam ovog zmaja, jej. Malo štekal, ne veze. Zmajić samo štekal, ja ne štekam. Bye bye zmaju. 2, 1, šta je? Aha, igram ono. Drvena sjekira, volja. Taktika. Ovoga, kupi čestove i odmah id na sredinu. Jo, vidi dijamante. Pusti sad dijamante, idi u sredinu. O ne, komšija. Sad si gotov. A ne. Mindplague, zašto mi to radiš? Što ono, Marko Kos? A, bome nije. Okej, žao mi je Marko. Lažni Marko. Ko ne smiješ biti AFK. Si razumijel? Šta on uzeo kit? Više nećeš. O. Hello. Ha, 2 kila. On je moguće. Sa pikeksom. Pikeks je super oružje. Ubijam. Kod god da mi nađe na put. Really, nigga? Ej. Opa, željezni šljem. Šta će mi? I onako mi zauzima prostor. Dođi pod kramp. Uzeti željezni. Sad sam jači. Kao ja njega ne vidim. Kao ja se ja sam glup. Halo. I onda ja uzmem grude. I onda ja njega gađam. I pojeo sam jabuku. Aj, tim. 9. A tamo ti neko, ja mislim da ide. Pa zato bolje gledaj. Šta? Ne. Ne. Alo. Kako sam ga ubio? Kako... Joj, možda po... O, ne.
Ne. Ne. Ne. Ovo je pro. Ovaj zna šta radi. Ne. Dobro je. Ne. Ne. O, bit ću treći. Yes. Aj, baci. Ajde. Baci. Ok, potrošio sam. Aj, baci ako se... Aj, kakva budala. Ja sam bolji od njega. 100 put bolji. Ne, ajde, budali mala. Bacio sam sebi. Malo si. Nezdrav. A tako bismo stavili ovaj... Gdje je? Ha? Ti to mene gađaš? Porteso. Daj mi taj čest. O, ciglice. Ko to mene gađa? Ja idem ono do sredine, idem riskirati. A, bok! Kako si? Ne, mir. Mir, alo, mir. Da mi ga je sad ubit. Ovo je profi. Clean up, ide na clean up. Ne. 3 kila. Joj, pa da, ja sam ubio onoga s krampom, onog sam srušio i onog lažnog Marka sam ubio. Bravo, Porteso. GG. Porteso je pobjedio. Bravo, Porteso. Šta? Armor stand. Really, nigga? Da imam neke sreće, stalno da dobivam po 100 treasure shardsova. To nije normalno. Idem... može ovo, Cat and Mouse. Pirate Island. Ne. Ok, dobro. Ja sam flower pot, ali ja ne želim biti flower pot. Ja želim biti... ne. Ali imam ja svoju taktiku. Ste znali gdje se ja sakrijem? Ja ovako tu odem. Hodam. I sakrijem se gdje me niko neće moći. Evo, na primjer na ovaj tu. Otok, vidi. A niko se nije usudio otići ovdje. Pogledajte. Sama pustoš. Šta? I vidite. Ne. Evo, staću ovdje. Pa šta bude. Ne. Ne. Joj, kak. Oh, fuck. Ne. Kako me nije skužio?
Skužio me. Be pozitiv. Ok. Eno ga flower pot. Kao ja sad idem. Evo ga, bye bye maleni. Sad si gotov. Vrede nega. Gdje ti ideš isto na Island, ha? Ne, pobjegao mi. Vrede nega. Da nije možda ova svinja. Eva, je. Svinjo. Ja mislim da će ti... Ovo je bilo prelagano. 2 hajcer, još 2 ova skrivača. Ja mislim da sam jednog našao. Dok, nije. A jok, ova je. Jesi i ti? Jo, ne, ovo je naši. Moramo ga naći za 3 minute. Još jedan. Bravo, mi smo pobjedili hajderi. Ne ovi, hunteri. GG. Idemo sa Hunger Games. Ne, igrat ću Runners, pa onda Hunger Games. Jer nisam nikad u životu igrao Runners. Ali imam ja laptop koji mi je... Zapravo to je bio mami tatin koji je stalno šteka. Koliko sam dobio? Ok. Na mom maminom i tatinom laptopu uopće nisam mogao igrat taj Runners. Dakle, amo jednu Runners i to je to. Snijat ću preživljavanje. Kako se rekao? Preživljavanje. Op. What the fuck? Ne. Ok. Bolje. Evo ga, Runner. Cloverfield. Ja ću sad pauzirat dok dođu ljudi. Pauz rekao. La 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 la. Aha. Halo? Halo? Halo, me čuješ? Halo? Creeper? O ne, lag. O ne. Lagovi. O ne, lag. Lagovi. What? Ček, ajmo mi... šta? Diskonektirao mi se. To je čudno malo za moj laptop. Ok, konektiraj. Izgleda, ništa. Poludio je. Nema nikog u onome. Onda, ne Lags. Onda ću igrat Survival Games. Reverton Castle. I sad imam X-mena. Sjajno. Odlično, imam X-mena. Ne želim biti X-men. Ne želim biti Barbarian. Imam Barbarian kita. Ja sam loš u PvP-u. Preživljavanje. Jako sam loš u PvP-u. Jako loš. A dakle, idem vidjeti kako ću odigrat. Riverton Castle. What the fuck?
Šta već su svi ošli? Ja imam još brzinu, ha? Nemam. Zašto te kokniti? Pa zašto nije kokniti? Pa koknio sam ju! Epizod će se zvati Ja sam ju koknio. Eno ga kovčeg. Stone sword. To je dobro. Još jedan chest. Throwing TNT. Ne možeš bolje, a? Samo sam htio provjeriti kako se I armor. Pa meni je krenulo super. Možda ću pobijeti. Bez veze sam sada upati. Zapamti, nemoj puno skakat. Ok, ovdje je već neko bio, zato ga idem kopnit. Ja sam ovako dobar u ovome sad. Nešto mi je baš krenulo u... Dok snimam nešto mi je... Dok snimam nemam sreće, ali ovako imam sad. Vidi, još jedan kameni mač, pa to nije normalno. Da neko ne uzme slučaj. Op. Šta je ovo, požar? Znam da tu ima kao neki tajni dvorac, nešto tako. Ovdje. Ima tamo kovčeg, ali ne zanima me to. Šta? Opa! Još jedan. Eno ga taj tajni. Ohoho. Šta? Opa! Kakve dobre stvari. Neko se tu znači bio pokoko. Kakva je ovo kućica? Što mi je brzo otišao. Da nema tu možda čovjeka? A jok ima. LOL. Ovdje je jako visoko, a nije baš. Pa ja sam dobar u ovome. Imam dobar armor, šta ne je dobar. Ovo je šankčel. Lančane. Šta je ovo tu? Ovo je... chest. Zlatne gamaše. Šta, imam 2 kila već, pa nemoguće. A već imam zlatne gamaše. Moram naći enchant table. Ne, to je border. Šta je ovo? Kamen. Ok ljudi, ja mislim da je bilo dosta za ovu epizodu, ja mislim da smo dugo već snimali. Jedno pola sata mislim, dobro. I to je bilo to od ove epizode, vidimo se u nekim drugima, zato do tada. Šta imam reći? Ćao, napravit ću unboxing ovog novog ekstra super jakog brzog laptopa i to je to. Bye!